Sekundu ću zloupotrebiti poziciju na kojoj se nalazim da bi se zahvalio posebno dvojici ljudi koji su u ovoj sali jer su me svojevremeno učili hirurgiji. To su profesor dr. Petar Đukić i akademik profesor dr. Zoran Krivokapić koji će nam se sada obratiti. Profesore, izvolite. Poštovani dekane, poštovani prodekani, koleginice i kolege, pre nego što počnem svoje izlaganje, hteo bih da se zahvalim Goranu Stankoviću, akademiku, na zaista prvo toplim rečima i drugo sjajnom prikazu, čak da nisam ni razumeo o kome se radi, obzirom da je govorio o naučno-istraživačkom radu, a ja pre svega mislim i dalje da sam dobar hirurg, ali ne tako veliki naučnik i naučno-istraživački radnik i mislim da kad pogledamo u knjigu koju ste sjajno uradili, kad vidim koliko je naučnika i sa koliko radova tu prikazano, onda mi se čini da je možda ova nagrada i došla u pogrešne ruke, ali ja ću se truditi da prikažem svoj neki hiruški put, a vi ćete posle proceniti da li sam možda imao nekog malog doprinosa i u afirmaciji zemlje pre svega, a možda i u naučno-istraživačkom radu. U čemu se ogleda uspešnost jednog hirurga? Moramo reći da su ove osobine koje krase uglavnom sve hirurgije. To je spoj struke, nauke, talenta, tima, spremnost za veliko odricanje i ja nikad nisam bežao od toga da većinu tih osobina sam imao, kao i moji saradnici. Ali šta je sa srećom? Da li sreća može hirurgu da pomogne? Jedan moj dragi prijatelj i profesor je meni govorio, krivi, ako uradiš dobro, može biti loše. Ako uradiš loše, ne može biti dobro. Prema tome, u hirurgiji sreća teško da može pomoći. Što ovde ne? Nema baterije. Prema tome, u nauci i znanju ja verujem da može sreća pomoći. I sad ću citirati prijatelja mog velikog i visiting profesora medicinskog fakulteta, Tim Hunta, koji je Nobelovac 2002. godine je dobio Nobelovu nagradu, koji mi je rekao, kad smo počeli ispitivanje, nismo ni sanjali šta radimo. Pa ja kažem, a kakav vam je plan bio ispitivanje? Pa bio nam je plan potpuno drugačiji. Sasvim slučajno, srećno smo otkrili taj ciklus ćelije za koji su oni dobili Nobelovu nagradu. Prema tome možete zamisliti da i Nobelova nagrada se može dobiti na sreću. Da li ću ja to dobiti ili ne teče mi vreme, Lazo? Imat ćemo to ovaj idu, ne vrenite, profesore. Evo, nisam imao sreće, znači na meni se baterija potrošila, ne na kliničarima i neurolozima. Ja se, profesore, izvinjavam u ime tehničkih saradnika, nadam se da će sad sve biti u redu. Lazo, posle onih lepih reči koje si rekao, može sve da se dogodi. Hvala lepo. Pa ovo ne ide, daj. Ono se ovde ne vidi prezentacija. I ne vidi se ni prezentacija, da. Moramo pokrenuti ovu drugu prezentaciju. Problem. Sada vidite. Dobro. Hvala. Prema tome, koliko, kažem, uspešnost jednog hirurga može zavisiti od nauke? Ja sam ovo zaista najiskrenije izračunao. Ozbiljan hirurg u svom radnom veku provede u operacionoj sali
oko 40.000 sati za 40 godina rada, kažem, ozbiljan hirurg koji provodi vreme u sali. Kada pogledamo naučnu periodiku, vidimo da je izašlo 145.000 radova istraživača poslednjih godina o kolorektalnom karcinomu, čime se i mi bavimo. Da li je moguće odvojiti dovoljno vremena, ako provodite 5 dana, 5 sati dnevno u sali, da pratite sva ta dostignuća i da se bavite uopšte naukom i naučnom istraživačkim radom? I kako je jednom hirurgu da se snađe u masi tih podataka? Pored znanja, ja sam ubeđen da je neophodna i sreća. I kažem, verovatno za nauku mnogo više i za naučne istraživanja nego za hirurgiju. Međutim, vrlo je važno i nešto što povezuje tu sreću, a to je biti u pravo vreme na pravom mestu. To je možda i najbitnije u našoj praksi. Časova i 30 minuta, nedaleko od Gnjilana, na njegovoj njivi zvanoj Jaruga, nad Đorđem Martinovićem, starim 56 godina, radnikom Doma Jugoslovenske narodne armije u Gnjilanu, dva za sad neidentifikovana lica počinila su pravi masakr. Dok je radio na imanju, napala su ga dva lica, vezala ga i iživljavala se nad njim i nabili mu kolcem slomljenu flašu u telo kroz čmar. Pod naslovom Zločin u njivi, ovaj tekst su objavili Jedinstvo iz Prištine i Politika iz Beograda. Ruke krvave, od Jaruge prema bolnici, pantalone u krvi su, čižme pune krvi. Ja sam žurio šta pre da stignem do bolnici. Ja nisam znao šta imam u stomaku, već jaki bolovi kao da sam imao stog sena. Gledao sam šta pre da stignem do bolnice da mi pomognu. Na anusu Đorđe imao posekotinu u znaku Mercedesa. Rekao mi je da su napadači na albanskom govorili drži ga. Pričao je o svojoj njivi koju Albanci žele da kupe, a on neće da je proda. Zbog toga su ga, kaže, napali i unakazili. Ja nisam znao da on ima flašu. U toku operacije, čijem početku nisam prisustvovao, a koju su vršili lekari Albanci, uplašili su se i pozvali me u pomoć. Prizor je bio jeziv, a flaša je bila duboko u telu, sa dancetom na gore, skoro pod rebrima. Đorđe Martinović je iz samo njemu poznatih razloga sam sebe povredio. Zaplašen je, rasuđuje ispravno. Kao ličnost dobre prirode, razuman, iskren, nenametljiv, smeran. Nisu nađeni znaci seksualne izopačenosti. Isključena mogućnost samopovređivanja. Svi su me zaboravili. Zaboravili su me prijatelji, pa i neprijatelji. Redko ko da zakuca na vrata. To ako ko zakuca, ja otvorim oči široko da vidim ko će da upadne. Ja sam dr. Zoran Krivokapić, o zanimanju hirurg. Moja uža specijalnost je proktologija. Nalazimo se na Institutu za digestivne bolesti Kliničkog centra Medicinskog fakulteta u Beogradu. Ispred SIZ-a zdravstva Srbije ja sam određen za pratioca Đorđu Martinoviću, koji treba da nastavi lečenje u Londonu. Na osnovu pregleda profesora Dragana Stevovića i mog na našem institutu, ustanovili smo da Đorđe Martinović ima povredu analnog sfinktera i da ne može da zadrži gasove i stolicu. Ja ću tebe da pratim i bit ću stalno tamo sa tobom. Nemoj da se plašiš, ja se nadam da će profesor Peter Coli to lepo uraditi i da ćemo mi srećno i zadovoljno se vratimo u Beograd. Dobro, drugi doktor, ja se zahvaljujem puno vama i svima učesnicima koji očekuju u mom defilu.
Zdrav živ zapis. Hvala gubite, živa i zdrava. A ovo je od mene. Isto na srećan put da se živi zdrava. Hvala. Evo je od mene, tata. Na srećan put i zdravo da dođeš. Hvala. Isto živi i zdravo. Zdravo od mene isto. Hvala vi. Ja sam zdravo. Đorđe Martinović je ovih dana operisan i tamošnji lekari tvrde da kod njega ne može biti govora o samopovređivanju. Sve drugo čitate. Prevare neće biti. Izvinite, film je malo duži, ali zbog mlađih sam želeo da prikažem šta može sve da se desi u ovoj našoj nesrećnoj zemlji. Đorđe je bio jedan veliki nesrećnik, ali imao je veliku sreću da ga operiše u to vreme najbolji hirurg na svetu koji je uradio negde oko 200 reparacija sfinktera do tada u jednoj od najpoznatijih bolnica na svetu, gde Đorđe i ja ne bismo sigurno mogli nikada u nekim drugim okolnostima da kročimo. Inače, St. Mark's bolnica je osnovana 1835. kao jedna ambulanta od 12 kreveta. Zahvaljujući tome što je lečen Charles Dickens i što je rečen gradonačelnik, ubrzo je napredovala i za negde oko 30-40 godina postala je jedna od najvećih bolnica u Londonu, a u to vreme apsolutno najpoznatija na svetu. A zašto to kažem? Sa velikim opravdanjem. Pogledajte šta je ona sve iznedrila u svojim salama. Profesora Ernesta Maljsa, čiju operaciju i dan danas radimo. Pored Ernesta Maljsa, vi imate mnogo poznatih hirurga, Sir Alana Parksa, imate najpoznatijeg kolorektalnog patologa Dukesa, zatim Basil Morsona, Christophera Williamsa. Jednostavno, to je bolnica koja je imala u to vreme izvanredne gastroenterologe, hirurge i proktologe. Jednostavno sve što je neophodno jednoj koloproktološkoj bolnici. Ja sam imao veliku sreću da zajedno sa 8 ljudi iz čitavog sveta, iz Brazila, iz Koreje, iz Kine, iz Izraela, Londona, dobijem poziv da završim kurs iz koloproktologije 1989. godine i to je bio na predlog Pitera Holija, pošto je smatrao da sam hrabar i jednostavno dobio sam taj poziv i 2 meseca sam bio uglavnom na predavanjima i u operacionoj sali. Zaista je to bilo jedno veličanstveno vreme. Upoznao sam 5 hirurga i mnogo drugih lekara koji su bili velika imena i koji su puno publikovali u to vreme, a vi sami znate, 80. godina nije bilo mnogo publikacija, pogotovo ne na hirurgiji. 1994. godine na poziv hirurga koji su me tamo upoznali, ja dolazim i postajem počasni klinički asistent 4 meseca, gde sam asistirao svima od ujutru do uveče, a negde oko 8 sati išao na kurs engleskog jezika. Imao sam zaista utisak da sam uhvatio džina za ruku. Prosto mi nije bilo jasno kako sam se ja našao u sredini takvih lekara. Peter Holly je bio gost i u Beogradu 2002. godine zajedno sa Johnom Nicholsom i drže predavanje o reparaciji sfinktera. Nakon toga smo mi u Beogradu uradili 224 reparacije sfinktera. Niko nikada više nije otišao u inostranstvo. Samo da vam napomenem kakva je to operacija. To su uglavnom porodilje, povrede prilikom porođaja i prosečna starost je 28 godina. Prema tome, značaj operacije je zaista ogroman. I evo vidite kakve mogu to biti strašne povrede sa rektovaginalnim fistulama, sa nedostatkom rektovaginalnog septuma i tela. Mi smo radili i endoanalni ultrazvuk da ustanovimo kakva je povreda, a pre svega da možemo da evaluiramo svoje rezultate. To je, evo ga, rezultat rekonstrukcije. Evidentno se vidi da je ovde mnogo veće perinalno telo nego što je ovde kod povređene ove trudnice koja je imala 22 godine. To je bio i magistarski rad
tada mladog Gorana Barišića, danas poznatog profesora, i on je uradio zaista jedan fantastičan rad i do danas ima sve podatke za sve naše pacijente. Objavili smo jedan rad koji je više od 100 puta do danas citiran. John Nichols je čovek koga sam tamo upoznao i evo i ja da pomenem Vladu Kostića, on je bio tada dekan i dao je nagradu, pardon, diplomu profesoru Johnu Nicholsu, koji je postao visiting profesor 2002. godine. Imali smo samo iz šest zemalja tada predavača, uglavnom su bili Englezi. John Nichols je bio zaista veliki hirurg i možete videti po njegovom naučnom opusu. Zajedno sa Sir Alanom Parksom je izmislio ilealni pauč. To je jedna operacija rezervoara od tankog creva, gde se debelo crevo zamenjuje tankim crevom i pacijenti mladi, 22-23 godine, ne završavaju sa definitivnom stomom, nego imaju stolicu do kraja života na prirodni anus. Jedna zaista revolucionarna operacija i autor te operacije John Nichols napisao je i restaurativnu proktokolektomiju, koji je udžbenik danas veoma poznat u Evropi. Mi smo u Beogradu nakon tog mog boravka od 90. do 2001. uradili 171 pauč kod ulceroznog kolita i familijarne polipoze, a rezultate su smanjenja frekvenca pražnjenja i poboljšan kvalitet života. Neću vam pričati o hiruškoj tehnici, vidim da uglavnom nema hiruga u sali, ali samo ću vam pokazati ovaj slajd, šta znači celog života od 22 godine imati jednu ileostomu na prednjem trbušnom zidu ili imati jedan neorektum, to jest jedan pauč koji funkcioniše sasvim dobro. To je bio magisterijum profesora Velimira Markovića, koji u to vreme bio lep i moram reći, sada je već poznati profesor i direktor, to je bila njegova magistarska teza i zaista je tezu uradio jako lepo i kako ne bi uradio kada je govorio o paučima koji se tada nisu radili nigde u regionu, ne samo u Beogradu. U Londonu sam upoznao još jednog čoveka koji je mojih godina, 55. godište, znači imamo po 60 godina. Pogledajte njegov opus. Naučni, izvanredan naučnik. Mi smo se na neki način, možda i zbog godina tih 60-ih, spojili. Postali smo dobri prijatelji. On je bio 4 puta u Beogradu, držao je predavanja. Ja sam završio 93. laparoskopski kurs iz kolorektalne hirurgije. Sledećih 15 godina nisam mogao da to sprovedem u Beogradu, na prvoj hiruškoj klinici. Ne znam iz kog razloga, međutim vidim sada da ima neki lap Srbije, tako da se laparoskopija za svu sreću radi. Proveo sam mnogo vremena sa njim u operacionoj sali i jako mi je drago, zbog toga što sam video izuzetno retke operacije koje se nisu radile u Beogradu. Između ostalog, kod dece koje se rode bez anusa, on je od gracilisa pravio veštački anus. To je, gracilis je na natkolenici jedan mišić koji je vrlo važan pre svega kod ženskih nogu. Evo, pogledajte kako se to radi tehnički, tehniku neću objašnjavati. Onda se implantira pacemaker u taj gracilis i pomoću magneta se oslobađa anus kada će dete ići u WC ili se zatvara anus kad se zatvori. To je javnost jako lepo primila u to vreme. Izašao je jedan jako lep članak sa daljinskim upravljačem u toalet. Naravno, ja sam uradio to sa svojom ekipom. Takođe sam video jednu operaciju koju smo radili posle nekoliko godina od te prve, a to je, napravili smo od debelog creva veštačku vaginu kod devojčice 17 godina koja je rođena bez vagine i tek je saznala to kada je trebala da dobije prvu menstruaciju. I to je takođe vrlo lepo propraćeno, a članak je glasio biti kao druge i zaista i ona kao i sve druge devojčice. To je sindrom Rokitanski.
Međutim, bez obzira na te ekskluzivne operacije koje smo mi uradili na prvoj hiruškoj u Srbiji, verovali ili ne, 42 nove dijagnostičke i operativne procedure, mi smo se pre svega bavili karcinomom rektuma. Toga i najviše ima i moram reći, bili su jako loši rezultati kad smo mi počeli da se bavimo. Vidite, od 60. do 90. godine 50% je bilo samo petogodišnje preživljavanje. Lokalni recidiv negde do 40%, a seksualna disfunkcija 85%. Prema tome, izuzetno loš kvalitet života. Zbog čega? Zbog neadekvatne hirurgije, moramo priznati. Zbog tumora uznapredovalog stadijuma i zbog odsustva multimodalnog lečenja. Hirurzi su u to vreme mislili da su bogovi, pa mislim, Lazo, da misle i danas, ali ne toliki, i da im niko nije potreban osim hirurškog noža. Naravno, to nije bio slučaj. I sve je to bilo do trenutka dok se nije pojavio ovaj čovjek. To je Bill Hild, hirurg iz Bezinstoka, koji je napravio jednu novu operaciju, totalnu mezorektalnu eksciziju, novi koncept lečenja karcinoma rektuma, što je postao zlatni standard, sa rezultatima bolje kontrole lokalne, niži procenat operacija definitivno stomom i prevencija seksualne i urinarne funkcije. I vidite njegovi rezultati. Do 97. godine, 3% lokalni recidiv, prosto neverovatno, kapitalno otkriće u lečenju karcinoma rektuma, ja bih rekao revolucionarno. Ako uporedimo s onim rezultatima koji smo imali tada u Evropi, 30 do 40% lokalnog recidiva sa 3 do 4%, možete zamisliti koliko je taj čovek unapredio lečenje karcinoma rektuma. Ja sam imao sreću da ga upoznam u Londonu, bio sam na kursu kod njega i mi smo u Beogradu počeli 1991. godine da to radimo i da ne budem neskroman, jedini u Evropi, pošto njega nisu prihvatali, on nije bio iz Londona, neko iz Benzistoka, u Nemačkoj su krenuli negde 2000. godine da rade novi koncept karcinoma rektuma. Zajedno sa svojom velikom ekipom, koju ja uvek i prikazujem i poštujem i mislim ni danas ne bi bio ovde da nije njih, mi smo od 90. do 2018. godine uradili 5500 karcinoma rektuma, od čega je negde oko 3660 rektuma. Svaka operacija rektuma traje negde oko 3 sata. Do 2021. mi smo uradili negde oko 7000 tih operacija. Jako sam ponosan na detalj da samo 19% naših pacijenata ima permanentnu stomu. 81% smo uspjeli da spasimo, da napravimo niske anastomoze i ultraniske, što ćete vidjeti da su bili i doktorati i magisterijumi naših saradnika. Slađan Antić je imao jedan specijalistički rad koji je upoređivo Majsovu operaciju i vrlo nisku anastomozu. Pogledajte, ona se vidi na koži, ali mišići su ostali. I mi smo analizirali rezultate da li mi pratimo onkološke standarde tim niskim anastomozama, za razliku od Majsovih operacija koje su bile tada dominantne. Upoređivali smo to i došli smo do zaključka da je naše petogodišnje preživljavanje 65%. Znatno lošije od Bill Hilda. Naravno, da sam pravi Srbin, ja bih rekao da smo najbolji u Evropi. Ali nismo bili u to vreme. Imali smo dosta veliki recidiv, negde oko 7,5 do 10%. Ali imajte u vidu da je to bilo do 2002. godine. Multimodalni tretman nije tada bio u opticaju i poslije ću vam reći koliko smo unapredili naše rezultate. Ja sam postao sjajan prijatelj sa Bill Hildom, vidite njegovi i citati i zaista je postao veliki naučnik. Operisao je u 70 zemalja, kod nas je bio 13 puta, operisao je u Beogradu. Zahvaljujući njemu, godinu dana posle našeg poznanstva, ja sam postao član Kraljevskog koleđa hirurga Engleske i potpisao sam se u ovoj knjizi koja je stara 300 godina i zaista sam mu uvek bio na tome jako zahvalan. To je jedna ekipa u ovim, što bi rekao, jedan od naših političara smešnim uniformama,
ali pored mene je i veliki pankreatični hirurg Bihler, koji je tada zajedno sa mnom postao fellow. Mi smo zajedno operisali u nekoliko zemalja, naročito bih izdvojio operacije u Tel Avivu. Radili smo 7 dana, ja sam operisao, a on je komentarisao u sali, bilo je negde oko 150 izraelskih hirurga iz čitavog sveta, oni se inače, kao što znate, skupljaju. Tada smo držali i predavanje i postali smo počasni članovi Izraelskog udruženja kolorektalnih hirurga. I da kažem, taj Bill Hild je voleo jako Srbiju. Izuzetno je bio pozitivan. Učestvovao je u svemu što se u Srbiji dešava. I dao jedan jako dobar intervju koji je prenet i kod nas. Stidim se Blerove politike na Balkanu. Možete zamisliti kakav je to bio lobista, najbolji hirurg na svetu. I Srbija je zaslužila normalan život. Mogu ti reći, dragi Bill, jeste i danas se to može reći. Zbog loših rezultata kolorektalnog kancera, pre svega rektuma, evropska udruženja ESTRO, ESMO i ESCO, koje se bave karcinomima, osnovala je jednu grupu od 15 stručnjaka iz svih oblasti koja je išla po Evropi i u stvari učila ljude kako treba tretirati karcinom rektuma. Ja sam bio zadužen za hirurgiju. Mi smo pokušali da poboljšamo rezultate i da unapredimo hiruškom tehnikom, preoperativnim stagingom i evo vidite ovo ostalo. Naročito nam je bilo značajno da pokrenemo inicijativu u Evropi da krene personalizowana terapija i za karcinom rektuma, koje je bilo uglavnom hiruška bolest. Objavili smo jedan sjajan rad koji je citiran takođe jako puno. Izašao je jedna divna monografija koja je sada evropski udžbenik za multidisciplinarni tretman karcinoma rektuma. Ono što je najznačajnije što smo uspeli da uvedemo u Evropi, a to je moderni staging lokalnog statusa karcinoma rektuma i došli smo do toga da zlatni standard mora biti magnetna rezonanca. U Srbiji se radi 5 do 10% i danas samo magnetnih rezonanci kod karcinoma rektuma, a mora biti zlatni standard. I vidite šta nam sve daje. Pogledajte magnetna rezonanca, šta može da... Mezorektalna fascija, semene kesice, prostata, tumor, limfne žjezde. Jednostavno, na osnovu magnetne rezonance vi možete da procenite šta je najbolje za tog pacijenta, da li ga operisati, da li zračiti, da li da dobije hemioterapiju. To je bio magistarski rad Miloša Popovića, koji je i dalje lep, i napravio je zaista jedan lep magisterijum diagnostički značaj magnetne rezonance u prognozi ishoda lečenja karcinoma debelog creva. Međutim, problem je bio sa onim slučajima koji su ekstremno teški, T4, koji zahvataju kost, koji zahvataju ostale organe. Tu smo morali da radimo multivisceralne rezekcije i to je doktorat Ivana Dimitrijevića, mog saradnika na odelenju, koji je napravio jedan vanserijski doktorat. Nismo objavili u časopisu kog sam ja želeo, ali ovaj COVID i sve ovo čudo. Ali zašto ne? 222 multivisceralne rezekcije, Mayo klinika je objavila 211 pre nekoliko godina. 6,9% mi radimo, znači, tih multivisceralnih rezekcija. Šta to znači? Rektum, još jedan ili više organa. Ako je mokraćna bešika ili materica, znači, sve ide zajedno sa karcinomom. Ako su gornje partije karcinoma, pogledajte, po 7-8 organa smo operisali. Te operacije već traju po 5-6 sati. On je napravio jednu fantastičnu analizu zajedno sa našim dragim prijateljem, statističarem Gavrilovićem. Ja mislim da je on danas prisutan i on je jako unapredio naše odelenje i naš naučni rad. I vidite, 53 petogodišnje preživljavanje, pardon, trogodišnje preživljavanje, dosta dobar rezultat, međutim 26 kad su uznapredovali slučaje, a mi ih operišemo. Znači, tu moramo nešto drugo dodati. Šta treba dodati?
2001. godine u New England Journal of Medicine izašao je jedan članak preoperativno zračenje i značaj na lokalni stadijum karcinoma rektuma i pogledajte kolika je razlika u lokalnom recidivu između pacijenata koji su zračeni pa rađena totalna mezorektalna ekcizija i koji su samo operisani. Znači, 5,8 11%. To nas je nagnalo da i mi razmišljamo o zračenju, inače na prvoj hiruškoj, kao što znate, nema aparata, tako da smo imali izvanrednu saradnju sa onkološkim institutom. To je bila doktorska teza Suzane Stojanović-Rundić, koja je sada docent, radi i dalje na onkološkom institutu. Ona je govorila o preoperativnom zračenju i evo možete sami videti, ovo je pre zračenje, posle zračenje. Znači, izuzetna redukcija tumora. Nama je mnogo lakše da tu operišemo. Trudimo se da bude i manji stadijum. Ovde je i downsizing, ali i downstaging. T3 tumor i ovo je jedan T1 tumor ili samo ožiljak. I sve to neki moj, da kažem, hiruški opus. Sve do trenutka kad se nisam upoznao sa, Dadom Radojković i Aleksandrom Nikolić, sa dve divne žene iz Instituta za genetiku i zajedno sa njenim timom sam krenuo da sarađujem, da se pored hirurgije interesujem za genetiku i molekularnu biologiju. Moram vam reći da su me one zarazile, hvala Bogu, nije bio COVID, nisam morao da primam lekove, ali sam morao da čitam i da kupim neke knjige. Mi smo zajedno imali nekoliko projekata. Prvo onaj 2011. godine koji znate, nesrećni, koji danas traje. I zaista je bio plodonosan rad, ali ne tako kako sam ja očekivao. Verovatno, puno i zbog mene, bio sam preterano zauzet. Međutim, bez obzira na to, izašlo je nekoliko doktorata i dozvolite mi da predstavim te ljude brzo zbog toga što su to moji toliko dragi saradnici da ja želim bar na ovaj način da im se odužim i za ovu nagradu, a i da kažem za kao neki moj naučno-istraživački rad. Ovo je anestezijolog, moja drugarica Snežana Protić, koja je napravila jedan fantastičan rad o vitaminima, možete zamisliti, i antioksidantne terapije. Mi smo kvantitativno u to vreme, 2003. godine, radili, izračunavali koncentraciju vitamina u krvi. Zatim Goran Barišić, već sam ga pomenuo, međutim, intersfinterične rezekcije, anastomoze na 1, 2, 3, 4 mm od anusa. I Goran je dokazao da funkcija tih operacija je sasvim okej i da je spašeno mnogo sfinktera na taj način. Profesor Marković, koji je sada i redovan profesor od pre nekoliko nedelja, on je radio kolonični rezervoar kod onih operacija gde mi radimo nisku anastomozu. Primenili smo da je frekventnost velika, zato smo radili neki kolonični rezervoar za razliku od onog ilealnog i dobili smo jako dobre rezultate. Zorka Milićević iz Instituta za nuklearnu medicinu Vinča, ona je radila šok proteine i to je vrlo citiran rad, negde oko 50 puta. Srđan Marković, gastroenterolog, radi u gradskoj bolnici. Po prvi put smo počeli da određujemo mikrosatelitsku nestabilnost u našoj zemlji i takav je nam je bio prvi rad, prvi mikrosatelitski rezultati, kažem, u Beogradu 2013. godine. Aleksandar Sekulić, hirurg, koji je već počeo da se bavi malo i molekularnim markerima, pogledajte njegovu tezu, zajedno sa profesorom Svetislavom Tatincem je bio mentor, naša mlada doktorka Jelena Petrović, hirurg, koja je radila određivanje rad 51 genskog polimorfizma i jako lep radi i objavljen. I to je jedan period. Drugi period je 2019-2020. godina. Znate, korona. Ja sam imao i veliki zdravstveni problem, mnogo sam manje operisao, dobio sam priliku
da dobijem jedan dobar projekat sa puno novca, molekularna osnova odgovora na hemioterapiju karcinomu rektum, ono što mi nismo radili i dobili smo promis, to jest Aleksandra Nikolić. I ja sam u jednom trenutku poželeo da se posvetim malo naučno-istraživačkom radu, u stvari da se posvetim mladim ljudima više nego što sam se posvećivao do sada, iako sam važio za mentora. I šta sam u njima video? Sklonost naučno-istraživačkom radu, svi koji su bili oko mene, i poželeo sam zaista da im pomognem kao mentor. A ova sklonost ka nauci je podrazumevala da se posjeduje dar, oni su imali, prirodne predispozicije, kreativnost, ambiciju, poznavanje metodologije, naučno-istraživačkog rada, smisao za intelektualnu komunikaciju i razmenu ideja. To je izuzetno bilo važno, razmenu ideja sa kolegama. I zaista vrlo brzo ću ih sada predstaviti. Ovo je Milica Stojković-Lošević, napravila je tezu, ove godine je dobila nagradu na Medicinskom fakultetu kao jedna od najboljih teza i dobila je nagradu za tu tezu od Privredne komore Srbije i ja Milici, evo ovako javno, čestitam, napravila je fantastičan posao. Mladi hirurg Aleksandar Bogdanović je uradio jedan rad na metastazama jetri, a ovo su mladi saradnici koji pripremaju radove, vrlo su ambiciozni, mislim da su, da će doktorati biti jako dobri. Aleksandra Đikić-Rom, specijalista patologije, pored toga što je dobra, vidite da je i lepa. Specijalista medicinske biohemije Jasna Bjelanović, takođe jako lepa. Marko Miladinov, specijalizant abdominalne hirurgije, najmlađi na našem odelenju, koji već ima svoj rad, to radi. Master biolog Jovana Rosić, koja već četiri godine radi na našem odelenju, na prvoj hiruškoj klinici. To mi je bio možda jedan potez karijere, zato što smo dobili jednog izvanrednog istraživača, jednog research istraživača, što mi na hirurgiji nikad nismo imali i nikad nismo mogli ni da dobijemo. Ona sprema doktorsku tezu i to će biti gotovo. Zatim, mladog patologa, vrlo ambiciozno, Katarinu Erić, koji ima svoj rad i govorit će o značaju dugih nekoordinirajućih RNK u karcinomu rektuma. Pre nekoliko dana je položila specijalistički ispit i ja joj čestitam. I Jelenko Jelenković, koji je najmlađi, baš najmlađi kod nas, još se nije zaposlio, sad je u Batajnici, za koga spremamo doktorat. Izašlo je nekoliko monografija, to neću da vam prikažem i sramotama, jer vi svi ovde u sali imate mnogo više internacionalnih monografija. Imamo nekoliko naših domaćih, naročito smo ponosni na karcinom rektuma, koji postoji u udžbenik medicinskog fakulteta. I ono što je posebno značajno za celu našu ekipu, koje nas je stavilo, čini mi se, na kartu sveta što se tiče koloproktologije, to je, mi smo 97. osnovali udruženje koloproktologa Jugoslavije. Vrlo teško vreme, ako se sećate, 97. 98. To su demonstracije, to su bile teške godine za život, a ne za osnivanje naučnog udruženja. Mi smo napravili prvi sastanak 98. godine i samo je tri hirurga došlo. Oni su bili hrabri da dođu, Tomas Krička, zatim Japanac Takashi Takahashi i Bill Hill, pogledajte profesora Gerzića koji je uzeo učešće na tom sastanku, velike legende naše hirurgije. Na predlog ljudi koji su dolazili u Beograd i koji su bili jako uticajni u Evropskom udruženju, ja sam 2011. predložen za predsednika Evropskog udruženja kolorektalnih hirurga i to sam postao, a 2018. su me izabrali i za počasnog predsednika koloproktologa Evrope, na što sam jako ponosan, održao sam inauguraciono predavanje u Kopenhagenu 2011. godine. Takođe, na predlog već spomenutog Stevena Wexnera, postao sam fellow American College of Surgeons 2011. godine i na predlog
profesora Filipa Petija iz Sloan Kettering Cancer Centra. Evo, pogledajte, održao sam predavanje u Memorial Sloan Kettering Cancer Centru. Postao sam počasni član udruženja kolorektalnih hirurga Amerike, održao sam predavanje na Floridi. Ono na što smo posebno ponosni ovih proteklih godina, to je da smo ne primorali, nego smo uključili u naš rad medicinskog fakulteta visiting profesore, u stvari sjajna evropska i svetska imena, zaključno i patologe, i hirurge, i gastroenterologe, i onkologe, i zaključno sa Tim Huntom, koji je 2002. godine dobio Nobelovu nagradu, on je pre nekoliko godina takođe postao visiting profesor našeg fakulteta. Takođe, doktori iz honoris causa postali su dvojica, to su najveći među nama, da kažem, hirurzima, to su Bill Hill i Steven Wexner. I bio bi nepošten da pričam o svim strancima koji su mi puno pomogli, a da ne pomenem moje saradnike koji su verovali ili ne već 30 godina sa mnom na prvoj hiruškoj klinici i koji su doprineli možda 50% mojoj karijeri, koji su mi omogućili svojim predanim radom da mogu i da putujem, da se možda malo više bavim naukom i ja evo pred svima im se zahvaljujem što su bili verni, mada da znaju da još nisam u penziji. Naučno-istraživački rad na klinici je nemoguće raditi bez sestara. Verujte mi, nekada neka sestra vam više znači nego tri saradnika. Zbog toga što su one vredne, revnosne, što vole svoj posao, što vole pacijente, one su neodoljivo simpatične, pogotovo, kažem, sestre na trećem odelenju i ja im se zahvaljujem takođe na svemu što rade, prvo za pacijente, a drugo moram reći i za naučno-istraživački rad. I na kraju, mi nismo drvo bez korena. Ja koristim priliku da navedem ljude na čim ramenima smo mi odrastali, koji su svaki ponaosob imali velikog uticaja na moju karijeru hirušku, ali i na moj karakter i hiruški mentalitet. I ja im se jako, jako zahvaljujem na tome. Mnogi, nekoliko je i živo, tako da ih ne kažem zahvaljujem, nego zahvaljujem se i sada. Moja porodica nije bila uvek ovako srećna zbog mojih putovanja i mojih mog naučno-istraživačkog rada, ali opet dugujem im veliku zahvalnost što su uspeli da me istrpe. I na kraju, istraživanje je, kao što znate, mukotrpno i kontinuirano traganje za istinom. I nije to moje da kažem. Ja bih pre rekao da je hirurgija mukotrpna i zahteva mnogo truda. Ali sam siguran da istraživač ne sme da bude vuk samotnjak. Njega treba da krasi smisao za saradnju, stručne dijaloge sa kolegama, treba da prenosi znanje i pomaže mladima koji ulaze u hram nauke. I na kraju sami procenite da li je sreća važna u naučno-istraživačkom radu i hirurgiji. Ja bih rekao da sreća pomogne nekad, ali rad uvek. Veliko vam hvala na pažnju.